U nedelju 14. septembra u crkvi Svete Trojice u Mokranju nastupila je vokalna grupa Konstantin iz Niša. Dalibore, čestitke za nastup ansambla. Koliko dugo postoji ansambl Konstantin? Hvala na čestitkama i ovde evo već se osjećamo onako kao domaćini već. A ansambl, vokalna grupa Konstantin, u stvari postoji eto, nekih 6 godina. Od 2008. kad smo se osnovali, to je krenulo kao jedna ideja da mi u stvari pevamo klapsku muziku, jer smo svi ljubitelji te klapske dalmatinske muzike, uopšte, i onda se to proširilo na neke druge žanrove i eto tako, došli smo i do umetničke muzike, klasične, tako da, eto, mislim da pevamo sve žanrove i po prvi put smo ovde sada da se predstavimo svojim programom, odnosno domaćim. Zanima me sad, kad ste spomenuli program, kako ste koncipirali? Jel se prvi put predstavljate publici u Negotinu na 49. Mokranjčevim danima? Nije mala stvar nastupati na Mokranjčevim danima. Da, jako je velika odgovornost bila uopšte ne prijaviti se, nego prihvatiti izazov svoje vrste da se pojavimo na ovako velikom jubileju, stogodišnjice smrti velikog srpskog kompozitora. I kad smo dobili pozive od gospođe Branke Radović, od Maje Vasić, Marine Nikolić i cele ekipe koja radi, zaista smo seli i onako odradili svojski jedan radni zadatak da vidimo šta bi to u stvari bilo najbolje da se mi, odnosno kako bi se mi predstavili ovoj publici ovde. Naravno, imali smo u vidu da ćemo pevati u crkvi, tako da je i program bio koncipiran. Što se tiče duhovne muzike, nije bio problem, ali bio je ne problem, nego jednostavno šta izabrati od svetovnih dela, a da bude prilagođeno prosto ovom prostoru. I mislim da smo uspeli po reakciji publike. Izabrali smo onako jednu soft varijantu, mislim da nije bilo uvredljivo, a po reakciji publike mislim da su svi ipak zadovoljni. Sasvim je bilo prikladno, to se da. muzički može tako reći. Između ostalog, pevali ste i dve Mokranjčeve kompozicije. Koje? Pevali smo pre svega himnu Tebe Boga hvalim, koja je već ušla u standarde svih horova. To je jedna himna koju svaki hor mislim da peva. Mi je pevamo u muškoj verziji, a druga kompozicija je stvarno bila nešto po čemu nas već prepoznaju, moram da kažem, a to je Prva rukovet, koja je specijalno i pisana za muški ansambl i retko koji ansambl je i peva zbog nedostatka ili tenora ili baritona. I uopšte nekako muški ansambl je uvek malo skraćen što se tiče i kvaliteta i kvantiteta, tako da smo se uhvatili u koštac sa gospodinom Stojanovićem, Mokranjcem, i uradili. Pa jedno 2 godine smo radili na pripremi ovog dela, onako takt po takt, i mislim da smo uspeli i stvarno smo, mislim da smo dočarali ono što je i on hteo. Moram da naglasim da prosto sama rukovet je dosta kompleksno i tako i koncipirana, mnogo pesama ima, stilski različitih, tu je Mokranjac pokazuje svoju stil, svoju tehniku komponovanja. Mislim da smo zaista došli, možda, eto recimo da budem skroman, ne 100%, ali 90% da smo kako je on hteo. Znate kako, u suštini nikad ne smete biti 100% zadovoljni, ili upravo upravo tih tako onih se vidi, da. 10% je nešto što vas tera dalje. Koliko članova ima vokalni ansambl Konstantin? Da li se broj članova menja već u zavisnosti od nekih vaših obaveza koje vi imate ili ne? Vokalna grupa Konstantin ima 10 članova, znači nas desetoricu, međutim na nastupima ponekad jednostavno neko ili zbog bolesti ili zbog nekih obaveza, treba da naglasim da mi radimo u školi, nismo svi iz Niša, tako da je to malo komplikovano za neke nastupe, ali na većim nastupima smo uvek u kompletu, a ovi ostali su recimo 8-9 pevača. Prosto i aranžmani nam ne dozvoljavaju da budemo manje od 8-9 pevača, kako bi zaista doneli te aranžmane koje, i kad već pominjemo aranžmane, pišemo sami za svoj ansambl. To je isto jedan kuriozitet. Izvinjavam se, malo sam i umoran od celog koncerta. Tako da ti aranžmani koje mi pišemo prosto su nekako došli do srca publike i oni primećuju. Evo, i po reakciji publike mislim da smo uspeli. Koji je profil izvođača? Rekli ste da radite u školi. Da li ste profesionalni pevači
profesionalni muzičar ili ne? Mi nismo profesionalni ansambl, mada ima pola-pola, što bi se reklo. Pola profesionalnih muzičara koji rade u školi, muzičkim školama, a imamo jednog budućeg lekara, imamo ekonomistu, pravnika, imamo programera, tako da, eto, nekako smo sve segmente koji nam trebaju onako obuhvatili. Tako, dosta je teško raditi sa svim tim ljudima, neki imaju, nismo svi obrazovani isto, tako da su nam probe odvojene, dosta nekad i naporne, ali ljubav prema muzici i zaista prema ovoj, prema kamernom zvuku koji mi u stvari radimo je zaista nešto što nas vodi i eto, idemo dalje. Na samom početku razgovora ste napomenuli različite vrste žanrova koje vi izvedete. Da li je komplikovano na jednom koncertu pevati crkvenu muziku, da kažem narodnu muziku, neku popularnu ili džez? Koliko tu mora koncept da se menja? Koliko glasovi, koliko samo razmišljenje? Duhovnu muziku skoro nikada. Znači, ja mislim čak i nikada nismo kombinovali ni sa čim, zato što duhovnu muziku pevamo isključivo u određenim prostorijama, tako da kažem, odnosno u crkvi ili prostorima koje su predviđene za tako nešto, a ostale žanrove možemo nekako da kombinujemo, jer su to ipak, sada da kažem, onako popularni žanrovi. Mi pevamo i džez muziku, i evergreen, i obrade domaćih kompozicija, etno muziku, tako da, što se tiče toga, ne kombinujemo duhovno sa ovim ostalim, ali jeste ne problem, nego jednostavno u glavi, prosto moramo da raščlanimo šta hoćemo i kako hoćemo. Ali to se sve već na probama radi, tako da nije to komplikovano, ali svakako zahteva jedan ozbiljan pristup pevanju programa, jer mi smo svi solisti u stvari, tako da u horu može neko i da začuti, da se zakašlje, da ne otpeva jedan deo, a već u ovakvom ansamblu prosto je to, odmah se čuje, tako da... Da li možete da izdvojite neko izuzetno mesto gde ste nastupali, osim Crkve Svete Trojice u Mokranju, to ćemo da izuzmemo, tu ste nastupali danas, neki interesantan prostor ili možda prostor napolju, ne mora interijer da bude? Svakako mi imamo mnogo nastupa iza sebe i sad ne bih mogao da onako pikiram jedno mesto gde smo pevali, ali recimo već par godina unazad idemo u Poljsku i pevamo prvo smo pevali u Bjalistočkoj operi, a onda u tom jednom gradu koji je u stvari pravoslavni grad i slave Vidovdan. To je interesantno da jedan grad toliko daleko od Srbije prosto slavi jedan srpski praznik i mislim da nam je to jedna jako svetla tačka što se tiče nastupa. To su jedni srbofili koji prosto vole Srbe i mi kad odemo već smo tamo domaći, oni uče srpski jezik, tako da recimo eto, to bih izdvojio kao jedan od nastupa koji su zaista bili nama i onako prirasli srcu, a evo ove godine smo imali jako dobar nastup i zapažen na horskim svečanostima u Nišu, pre toga još mnogo, mnogo nastupa, tako da sad ako krenem da nabrajam prosto mnogo, mi imamo preko 200 nastupa iza sebe, što je zaista impozantna cifra. I ono što na kraju svakog razgovora sledi je neki budući plan, opet izdvojite neki koncert koji vas čeka u budućnosti. Da li ćete i sledeće godine doći nam u Krančeve dane ako budete pozvani? Ja se nadam da ću uslediti poziv. Zašto da ne? Pogotovo sada kad eto, smo se lepo predstavili. Nadam se da smo predstavili i srpsku muziku kako treba. Šta od planova? U planu imamo da snimimo audio CD. Radimo već na tome, pripreme su skoro već pri kraju, ali samo eto, treba malo još šlaga na toj torti. A što se koncerta tiče, planiramo naš tradicionalni novogodišnji koncert, malo i da se odmorimo, jer mi smo celog leta radili, pogotovo spremali ovo za Mokrančeve dane i prvo malo odmora, onda imamo jedan video spot neki u pripremi, ima dosta planova, u principu mi dosta radimo, nikako ko pčelice. Da. Hvala puno na razgovoru i puno sreće u budućim nastupima. Hvala vama.